zašto ja ovo radim sebi, ja mrzim i sebe i druge i sve, što će mi ovo u životu? E, a onda proguraš taj moment da. I dođeš do trenutka, bravo bre, bravo bre. Najveći, najbolji i najlepši osjećaj je na kraju. Tako je. Kad ostvariš ono, ako ti je teško u paklu, zašto bi ostao u tom paklu? Prođi ga. Prođi ga. Prođi ga. Prođi ga. Dobrodošli u After, uskoro najslušaniji podcast na Balkanu i šire. Moram priznati, unapred ga najavljujem, doćemo do tog trenutka. Moje ime je Nikolić Marko, ja sam vaš domaćin. Druga epizoda i moram priznati, već smo polako krenuli onako sa nekim ozbiljnim temama. Moj današnji gost je momak kojom se ja jako divim, samo on to ne zna, previše je skroman, previše je fin, jedan dečko koji inspiriše ceo sever. Molim te, predstavi se, reci nam nešto o sebi. Hvala ti, brate, što si me pozvao da gostujem u tvom podcastu, da možda inspirišemo neke druge da naprave svoje promjene. Hmm. Tako da, ono, ja sam dete koje je nekad bilo iz, tako reći, porodice koja se nije bavila sportom. Bili smo samo hrana i to je to. Gde je sva ta hrana? Ne vidi se na tebe ništa. A, brate... Rekao bi čovjek, ne jedeš ništa. Jedem ja, brate, ali sam imao pre 5 godina sam dotero sebe do takve neke situacije da nisam bukvalno imao, nisam mogao da se pogledam u ogledalo na što sam se napravio, a pre toga sam bio u sportu, aktivno sam trenirao, mislim, trenirao sam ja u suštini celo svoje detinjstvo i celu srednju školu, ali onda sam u jednom trenutku batalio sport i otišao nekom drugom stranom. Da, da, da. Sve što nisam radio ranije. Da. I onda sam za to kratko vreme doveo sebe do tog stanja da sam nabacio na sebe neke 40-45 kilograma i nisam mogao da ono... Brate, 45 kilograma. Da se bukvalno vidim u ogledalo kakav sam bio. Joj, a mene žena napinje gleda u ogledalo i kaže, joj, vidi, ugojila sam se kilo. Čovjek se ugoje 45 kila. Da. I čovjek je odlučio skine 45 kila. Da. Dragi slušalci, Martina Raković iz Vrbasa, pretpostavljam. Da, iz Vrbasa, iz Vrbasa. Vrbasa. Čime se baviš, Martine? Ja sam po profesiji farmaceutski tehničar. Dobro. Ali posle tog posla odlučio sam se da uđem u svet fitnessa i pokrenuo sam svoj studio za personalne i grupne treninge. Wow, svaka čast. Tako da, moja promjena me je inspirisala da pomažem drugima da naprave promjenu na sebi. Bravo, čekaj, završio si neke kurseve za personalnog trenera? Da, ili... da, završio sam kurseve za personalnog trenera, a pre toga sam se bavio sportom i bio sam u sportu. I kada sam prestao sa sportom, jedina profesija mi je bila da ostao sam na srednjoj stručnoj spremi. Tako da sam se zaposlio u apoteku. I apoteka mi je bila samo, apoteka mi je bila za početak, ono, dok se ne snađem, dok ne odlučim šta ću dalje. Da, da, da. Tako da nekih 7 godina sam radio u apoteci, uporedo sam počinjao polako da radim sa klijentima na bazi ishrane, kad sam počeo sebe da menjam, kad sam počeo da gubim kilograme, onda sam počeo polako da pomažem i drugima. Da. Na osnovu svog nekog iskustva. Recimo, su u pitanju neke licence profesionalne u smislu kao sertifikovane van Srbije, u Srbiji, kako je priča tu? Pa nisu licence, u početku nisam imao licencu uopšte. I onda sam se doveo do tog stadijuma kako ja da pomažem ljudima, a nisam kvalifikovan. Bravo. I onda sam završio neke kurseve, počeo sam da usavršavam sebe, da radim na sebi, da bi mogao da pomažem drugim. Bravo, to je na razlika između komercijaliste i personalnog trenera, vidiš? Tako je. Mnogo veliki tabu, čini mi se u svetu, a generalno u Srbiji, mnogo ljudi danas, personalni trener, life coach. Mnogo. Prekomercijaliste do komercijaliste. Ja se stvarno izvinjavam svima koji rade trud, koji ulažu trud, koji ulažu sebe, koji stvarno rade i kidaju se i sve to, ali stvarno postoji velika razlika između ljudi koji vode primjerom i ljudi koji prodaju priču.
Tako je. Čak i oni koji prodaju priču, to može bude vrhunska priča, može bude dobra priča, može bude kvalitetna priča. Ali na kraju dana ti to radiš da bi stavio pare u svoj džep. Tako. A ljudi koji vode primjerom su ljudi koji pre svega žive zdrav život, ljudi koji na sebi rade danonoćno i onda pokazuju svojim ljudima i svojim ljudima koje treniraju. Tako. Vidiš kako tvoj trener radi. Radi ti tako. Radi ti još bolje, guraj ti još veći. I to je ono što mi se sviđa kod tebe, jer čini mi se si ti tu napravio tu razliku. Kako je to utjecalo na tvoj posao? Jesi razvio malo priču? Dokle smo stigli? Pa vidi, u početku je bilo teško. U početku sam razmišljao o tome šta će mi ko reći. I u početku sam tražio savete od nekih ljudi koji su mi davali neke savete, a u stvari sam tražio savete od ljudi koji nisu u toj mojoj branši. I onda sam na kraju razmislio stani, ono, kako ja mogu da tražim savjet od nekog čoveka koji nije u tome. Da. Znači, okrenem se boljim ljudima od sebe, okrenem se ljudima koji su u tome i koji su bolji od mene. Ti ljudi će mi dati najbolji savjet kako da ja napredujem na tom putu. Ali prvo moraš sebe da dovedeš u neki stadion, da ti napraviš rezultat, da bi ljudi počeli da ti veruju, da bi pomogao njima. Bravo. To je da bi oni pomogli sebi. Bravo. Vidiš, to je onaj sindrom koji ja zovem kralj pacova. Ja sam napravio neku sličnu pričicu gde sam, sad ja se izvinjam ako ovo zvuči prepotentno, ali bože šta je, moj podcast mogu da kažem šta god hoću. Bila je priča gde sam u svom proseku bio uvek među najboljima. I uvek sam, kim god sam bio okružen, bio uvek među najboljima. Davao najbolje rezultate na poslu, davao najbolje rezultate u životu, bio najjači na treningu, ostao najduže na treningu. Ja nisam bio najjači, ali sam bio najizdržljiviji uvek. Imao sam tu, još uvek imam to srce borca jer ne znam da odustanem. I smatrao sam sebe, puknete u jednom trenutku, osjećaš se kao kralj. Ali onda kad se okružiš ljudima koji su mnogo bolji od tebe, ti shvatiš da si ti jedan običan kralj pacova. Da. I da si izašao na livadu s lavovima. Da. I ti više nemaš tu šta da radiš. To je za tebe druga liga. Ti si od jednog kralja koji je bio kralj. Kralj, samo reč kralj, znači sve superlativ. Došao na jednu običnu livadu i ti si sad ništa. Tebe više niko ne gleda, ti si nikome nebitan. E to je ona razlika između kralja pacova, tako je, koji je izašao iz svog nekog okruženja, tako svog je nekog prosečnog, ušao, okružio se najboljima i shvatio zapravo gde je niko jer ništa. Jer da bi postao bolji, moraš da se družiš sa boljima od sebe. Jeste. I da učiš od njih. Tako znači, ja klasifikujem ljude, da, na primjer ti si neko ko izašao iz tog kalupa isto, naravno, jer sad si neko ko vodi svojim primjerom. Naravno. Ja vidim, ja mislim, znamo se, pratim tvoje rezultate, vidim koliko si ja, koliko guraš, koliko pomeraš sobstvene granice. Volim da iskoristim onu tvoju, tek smo počeli. Tek smo počeli i uvek može bolje. Da, slobodno u komentarima ostavite ispod hashtag tek smo počeli. Tek smo počeli, da. To je hashtag zato, koji Martin promoviš. Zato što smo stvarno tek počeli. Jesmo, ja ti verujem, ja ti i verujem. Tek, ja ti verujem, ja znam da će da napriš. I tek će da bude promjena i tek će da bude... Jeste, vrhunsku priču kroz par godina i svojim fitnessom, čuo sam sad si širila teretana. Da, naravno. Pao neki cash s neba, nešto dve ili... godine, posle dve godine od otvaranja odlučio sam da proširim prostor, zato što je počelo dosta više ljudi da mi piše, a ja nisam imao prostora gde da ih ubacim, na grupne i na personalne treninge. I došao sam na ideju da proširim teretanu koliko je to bilo moguće. Ali, i onda sam shvatio da... Ja nemam u suštini novca za sve to. Da, to skupo sve. Ali ja sam ipak morao to da uradim i čak sam morao da prodam auto da bi proširio svoj posao. Stvarno? Da. Svaka čast. Da. Vidiš, to je to je žrtva koju ljudi moraju da naprave kad ulažu u svoj biznis. Da. Ljudi ne znaju koliko je teško. Ljudi svi misle kao, gledaj ovog, on leti. Ti bre, znaš koliko je teško jednom orlu da poleti iz gnezda, bre. Njemu je najveća strada da ispada iz tog gnezda. On ne sme da poleti dok ne bude 100% siguran da je poleteo. Tako je. Tako je. A ljudi vide ono kako leti na nebo i kažu, a on leti, njemu je lepo. Ne znaš ti, brate moj, koliko je bilo teško poleteti. To su neki, znači ljudi to vide sa strane i to je lepo. Da. Ali ono što ti nosiš u sebi i što osjećaš svaki dan, znači da... Znači, ustaješ ti... Svaki put, svako jutro kad se probudiš, ti si ponovo rođen. Da. Da treba da budeš zahvalan na tome što se probudio. I to je to. I onda imaš ciljeve. Šta danas, šta sutra, šta prekosutra, šta za mjesec dana, šta za godinu dana, šta za pet godina. Da. Nekad sam bio osoba bez ciljeva. Nisam imao ciljeve uopšte. Znači, bio sam osoba koja je živela za izlazak. Da izađe 3-4 puta nedeljno. Da se provodi, da spavam do 12-1,
prvi obrok pekara. Da, da, da. Znači, to je, ne daj Bože, bilo. Da. Svi prođemo kroz taj period. Znači, to je period... svi smo, znači, prošao sam kroz taj period i drago mi je što sam prošao kroz taj period. Video sam neke stvari. I onda odlučiš posle, ej, dosta je bilo, idemo na nešto novo. I onda sam se opredelio za... Trenirao sam ceo život nešto. Znači, trenirao sam košarku, rukomet, fudbal, plivanje. Nije ti falilo to, znači, u tom momentu gde si zapostavio? Bio sam upućen u sport. Bio sam upućen u sport. Kad sam stao sa sportom, ja sam nastavio da se hranim i da jedem kao dok sam trenirao. E, onda je poenta, ne treniraš, unosiš istu količinu hrane, a tu hranu ne trošiš. Kao što si trošio, i to se kilaža nagomilala. I onda kad sam ja došao u taj stadijum da je dosta svega, da je dosta izlazaka i svega toga što sam radio, znao sam da znam da treniram. Da sam bio sportista. Da. Ja imamo sad opet da primenimo to što znaš, da izgradiš nešto što možeš da budeš dalje. Za ljude koji ne znaju, a mislim da ih ima dosta, jer čak i oni koji ne znaju, kad razgovaraš s njima, oni često kažu da, da, znam, znam, da, znam, nema pojma šta mu pričaš, a on kaže da, da, znam, znam, da, znam. Da, svi znaju. On je posjećao na prošlu epizodu gde je Sanja rekla kao, što mrzim kad pričam s današnjim omladincima, on, ja mu nešto pričam, on kaže da, da, znam, znam, ne znaš ništa, naučit ćeš. Tako je. Ali daj sebi vremena, tako da ovom prilikom pozdravimo i Sanju. Pozdravljam i Sanju. Da. Znaš ona priča kad ti neko kaže, stani brate, stani, nemoj to da radiš, ti kaže znam, znam, znam. Koliko je takvih ljudi koji, kada im kažeš da je iskrena, sve po pitanju kilaže, da bi smršao, debeo si, težak si, imaš veliku kilažu, sve bre iskrena, iskrena je umetnost. Sve, sve. Ja nisam imao pojma. Kaže mi kako da skinem stomak. Sredi kuhinju. Tako je, sredi sve, sredi sva kuhinju. Magija kreće u kuhinji, sredi pa onda kuhinju. U teretani, tako je, tako je. Ja se vodim tim, znači 80% ishrana, 20% trening. Tako je. Tebi ne treba neki veliki trening da bi ti smršao i da bi se ti osjećao bolje. Dovoljna ti ishrana. I da sve ti kreće iznutra. Tako je. Sve ti kreće iznutra. Joj, samo kad sam izbacio toksine. Pa kad sam izbacio prerađene šećere, nisam to, ih izbacio 100%, to. 98%, 2% da. Ih još uvek ima u nekim preparatima, u nekim suplementima, prosto dobro, to ne možeš da izbjegneš. Ne možeš da izbjegneš. Postoji šećer koji ne možeš da izbjegneš i postoji onaj koji možeš. Uvek možeš da odbiješ čokoladu, možeš da odbiješ bombonu, možeš da odbiješ žvake, možeš da odbiješ slatke stvari. Čak i ovi majonezi, kečapi, svi ovi, čovječe, naručiš burger, on pun šećera. Da. Te sam ja to znao, bro, ja jedan burger, lepo mi, slatko mi, ukusno mi, slano mi, super. Da. Ali kad sam malo uzad istražujem to sve i rekao, aha, ovo je bre puno šećera. A taj isti šećer onda uđe u krvotok, ne možeš da ga izvadiš po nedlju dana vežbanja. Nikako. I onda vidim salo, salo, raste, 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 raste. Te kad sam izbacio prerađene šećere, ja sam kilažu postepeno gubio, jako malo, a telo se smanjuje duplo brže. E, to je bitno. To je bitno da izbaciš te šećere i da se fokusiraš na svoj proces. Da. I da ne očekuješ ništa brzo. Ništa brzo, jer poenta je da naučiš zdravo da se hraniš i da ti to pređe u naviku. A ne da budeš na dijetama mjesec dana, dva mjeseca, tri mjeseca, istrpet ćeš dijetu tri mjeseca, onda ćeš se opet vratiti na staru ishranu i vratit ćeš kilograme, to jest dobit ćeš nove kilograme. Tako je. Dobit ćeš nove kilograme, izgledat ćeš još više, još veći nego što si bio. Tako je. Tako da, poenta je da radimo sa ljudima, da ih učimo kako treba se hraniti svakodnevno. Da im to pređe u naviku. Tako je. Da ne budu na dijetama. Jer svi mi u kući imamo zdravu hranu. Samo što koristimo je verovatno na nepravilan način i u vreme kada nije dozvoljeno. Tako da, ono, samo malo da se razmisli i da se možda malo pročita ona tablica iza proizvoda i tu sve piše. Nije samo da se pročita, ja mislim da ljudi danas kad kompanija, oni kad prave proizvode, oni ti ubace šećer pod različitim imenom. Ja kad sam googlao par onih stvari da im šta znači, dve, tri stvari koje su nazad na onome su šećeri. Šećeri. A nisu upisani kao šećer, naravno, nego nešto, naravno, nešto... to su veštački šećeri. E, upravo. I to je problem što ljudi danas, 100% nas, mi nemamo pojma šta se nalazi u tom proizvodu, mi samo pročitamo pozadi, vidim koliko ugljenih hidrata, koliko proteina, koliko šećera. Dosta njih pročita ono napred wellness. Wellness keks. Da. Kakav je wellness znači, keks? Piše wellness i dosta njih po tome. Da. Ej, da li mogu wellness? Da. Ej, da li mogu ovo? Da li mogu ono? Stani polako. Okreni nazad, pročitaj šećere, ugljene hidrate. Tako je. Tako je. Vidiš, moram da se vratim na onu priču malo pre procesa. Ljudi moraju da zavole proces. Naravno. Ljudi koji su debeli,
dijete, napravit ću paralelu s dijetama. Ljudi misle da kao idem na dijetu 3-4 mjeseca, posle 3-4 mjeseca se vraćam da sve bude kao što je bilo. Mm-hmm. Gdje tu nastaje problem? Zamisli debelog čovjeka kao siromašnog čovjeka. I zamisli zdravog, mršavog čovjeka, koji vodi računa o svom zdravlju, sve kao bogatog čovjeka. Zašto bi se čovjek koji je nekad bio siromašan, vremenom postao bogat? Zašto bi se on postao opet vratiti da bude siromašan? Jel to ima smisla? Nema nikakvog smisla. Isto i dijeta. Nikakog. Ako ti si bio tako debeo, izgubio kilažu, što bi svoje srce, svoj organizam, svoje telo, svoju kičmu, svoje kukove, što bi ih naprezao bez razloga? Daću ti, brate, daću ti jedno poređenje. Može. Dobiješ peruta. Da. Opereš kosu sa šamponom koji je protiv peruti. Izlečiš to. Znači, vratiš kosu kakva ti je bila. Oporavljena od peruti. Da li ćeš se vratiti na šampon koji ti je dao perut? Nikada, pa naravno, to je ta priča. A ljudi se konstantno vraćaju na hranu koja ih je uništila. E, to je razlika između dijete i procesa. E, to. Da. To. Znači, uživaju u svom procesu. Da. Edukuj se, da. Uči. Da. Postani bolji nego juče. To je to, to je to. Znači, drago mi, za ljude koji ne znaju, a budi čuli svaki upravo, dan, budi svaki dan bolji, bolji nego juče, a gori nego sutra. Tako je, tako je, tako je. Znači, za ljude koji ne znaju, a imate problema sa kilažom, sa bilo čim, znači molim vas, poslušajte ovo ponovo, vratite nazad, poslušajte ponovo. Debeo si, teško ti je, nisi zadovoljan svojim telom, nisi zadovoljan svojom težinom. Kreni, pusti dijete, pusti autofagije, pusti one priče, to je sve, sve to ima svoje, sve funkcioniše na određeni način. Ali najbitnije je da se zavoli proces. Zašto? Zato što u momentu kad zavoliš proces, ti ponovo postaješ ti. Niko od nas ne razmišlja o disanju, ej, kao ja dišem. Ne, ti nikad ne razmišljaš o disanju, ti vegetiraš. Znači, ti si jedno biće koje diše, nisi ni svestan da diše. Počni malo da budeš svestan toga da dišeš, da puniš svoje pluća kiseonikom, da si debeo, da nisi srećen u svom telu, da je to možda razlog tvoje depresije, tvog nezadovoljstva u životu, tačke gdje se nalaziš, tvog posla, tvoje veze, sve to utiče. Znači, pronađi problem, izleči ga. Kako? Kreni da se baviš fizičkim radom, kreni zdravo da se hraniš, nađi personalnog trenera jer to je investicija u sebe. Ja ne promošujem na način, e ljudi, idite kod personalnog trenera, promenit će vam život. Neće, ali i hoće. Zašto? Ako pružiš priliku nekome ko te vodi primjerom, ti ako vidiš nekog koji uspije u životu, čovječe, pa želim ja da uspem. Tako je. Sad ti kažeš, e, ovaj bogat čovjek je bogat, nasledio je. Nije bre nasledio, bre napravio svaki dinar, bre. Napravio svaki dinar, bre. Zašto? Zato što je radio nešto u životu što voli. Radio nešto prosto u životu čime, što ga ispunjava. Ti kad radiš nešto što voliš, što te ispunjava, samo je pitanje vremena kad će to da postane nešto ti radiš do kraja života. Tako je. Financije dođu i odu. Bitno je da radiš ono što voliš. Radiš ono što voliš i da zavoliš proces. To što voliš, to, brate, što voliš, možeš da radiš i 15-20 sati, a da ne osjetiš. Tako je, nema razlike. Ono što ne voliš, radit ćeš 7 sati i jedva ćeš čekati da pobigneš kući. 7 sati, 8 sati, 9 i kažeš, danas je sreda, jedva čekam četvrtak i joj, petak, samo još petak. Kad nešto voliš, svaki dan je petak i svaki dan je ponedljak. Svaki dan ti prvi. Brate, ja sam skontao da su ljudi kod mene na trenzima raspoloženiji petkom nego ponedljikom. Stvarno, zašto? Da. Pa petak, brate, došao da istrenira, ide vikend, druženje s osobama, opuštanje, a ponedeljak, prvi dan na poslu, dođe uveč na trening, dođe nervozan. Da. Vidiš, ponedeljak, to... početak nedelje. A ja, na primjer, nemam osjećaj da li je ponedeljak, da li je petak ili subota. Nemam osjećaj. Da, da, da. Zato što tu sam gdje sam, radim to što volim sa ljudima, tako da nekad se osjećam i kao psihoterapeuta. E, vidiš, to je ono što ljudi ne znaju. Znaš. To je ono što ljudi ne znaju. Da ljudi... Tu sam nekad i da saslušam klijenta i da popričam sa njim. Bravo. I možda da mu dam neki savjet i dobar. Bravo. Znači, ono... Došao sam kod personalnog trenera u teretanu, on mi pokazuje vežbe. Ja volim kad me ljudi pitaju na treningu. Zato što kad me osoba pita, ja vidim da je ta osoba na zainteresovana i da želi promjenu i da želi da napreduje. I dosta ljudi me pita, dođe na trening, istrenira, napravio sam plan ishrane, plan treninga, sve... I dosta ljudi mi ne pošalje poruku. Ja znam onda da ta osoba nešto... A ti čime pitaš za svaku sitnicu, ej, da li smemo ovo, da li smemo ono, da li... Ja vidim da ti želiš promjenu i da želiš da napreduješ. Tako je, tako je. Tako i da je. Želiš da dođeš do rezultata. Tako je, tako je. Tako da, ono... Ljudi, znaš... Ljudi pričajte sa svojim trenerima, bombardujte ih, pitajte, jer to je dokaz da želiš promjenu. Bravo, hvala što si to spomenuo. Da želiš...
da napustiš ono što si sad. Bravo. Da bravo, budeš bravo, bolji. Bravo, bravo. Sad bi ti pruži ruku, ali to ćemo posle emisije. Da. Bravo, brate. Ovo je stvarno dobra tema, jer razlika između dobrog trenera i lošeg trenera. Ja, brate, imam, ja imam svoje trenere. Ja imam svog trenera kojeg pitam za neku vežbu ako mi nije jasna, kojeg pitam za neku ishranu ako mi nije nešto jasno, svoje mentore, trenere. Znači, svi, i ti verovatno imaš svog trenera koji je godinama u nekom podcastu, koji vodi to i verovatno si ga pitao za neki savjet. Tako da, svi mi trebamo da imamo trenere. Podcast nisam, moram priznati što si da primetiti, jel te, vidi se da je sve amaterski, ali što se života tiče, neki smernica od kako sam uzeo svoj život, uzde svog života u svoje ruke. Tako je. Od tad sam ja glavni, ali pored mene neko ko je ceo život za uzdama i ko me prosto usmerava. Martine, mnogo mi sviđa kako si napravio tu paralelu i oni razgovaraju sa mnom. Mnogo ljudi danas ne shvataju da niste bre vi jedini koji imaju problem u životu. I morate da znate da se o problemu priča. Problem da bi se rešio. Ti moraš da razgovaraš o tome. Ja na ovaj način želim da ohrabrim ljude koji imaju problem, koji se kriju iza tog zida depresije, koji se kriju iza tog straha, da malo porazgovaraju o tome sa prijateljima, najbližima. Ako misliš da te neko ne razume, nađi osobu koja će te razumeti. Mnogo ljudi je s istim problemom. I ti si bio, i ja sam bio. Svi su prošli kroz taj. I svi smo našli nekog s kim smo razgovarali o tome. Na taj način ti si postaješ svestan problema, a telo je napravljeno, mozak je napravljen, da kad ti postaneš svestan problema, vojska se u tebi budi da ga reši. Tako je. Ja svaki svoj problem gledam kao situaciju. Jer te situacije su prepreke do naših ciljeva. Tako je. Da se ti problemi reše. Tako da svaka situacija, svaki problem je rešiv, samo trebaš da nađeš pravo rešenje za to i da se obratiš pravoj osobi. Tako je. Znači, ako imaš povredu mišića, otićeš kod lekara da ti sanira to. Tako je. Tako? Bilo šta da imaš problem, ne znam. Za sve postoji specijalista koji to rešava. Za sve postoji specijalista koji rešava te probleme. Tako da, svi imamo svoje neke situacije koje nas na kraju ispadneš jači nego što si mislio. Jeste, slažem se. Jel ih rešiš? Slažem se. Problem je onaj trenutak gde mnogo ljudi se plaši. Uvijek, ja često govorim mnogo ljudi. Svi ljudi. Znači, generalizujem sad jer smo ljudi. Sentijentna bića prosto koja su puna osjećanja, koja kroz život idu srcem i emocijama. Kad si u problemu, moraš da nađeš način da izađeš iz njega. Sad tu nastaje problem, drugi problem. Tu ide problem na problem, kvadrat. Da. Kako? Ja imam problem kako da izađem iz problema. Pa počni tako što ćeš razgovarati sa svojom devojkom, dečkom, majkom, ocem, bratom, sestrom, najboljim drugom, najboljom drugaricom, komšijom, svako prijateljem, kolegom s posla. Svako ima nekog s kim može da razgovara. Tako. Samo nađi nekog ko će da te sasluša. Tako je. Ne nekog ko će ti kaže, e, brate, to je depresija, brate, bio sam ja depresivan, brate, pusti to, ti što da pobediš. Ne, pusti ga, sere. Nađi nekog ko će da čuti. Neko da te sasluša. Sluša, jer kad mu ti ispričaš sve, on će te pogleda u oči i ti kaže, brate moj Martine, znam tačno kako se osjećaš, znam koliko boli, proći će. Ali opet možda zajedno nađete rešenje za to. Ti mene kad saslušaš, možda u tom trenutku ja počnem da ti pričam, nemamo rešenje, a kad mi doteraš sve to do kraja, možda ti meni daš savjet. Ti meni daš savjet kako ja taj problem svoj da rešim. Apsolutno. Možda nađemo neko zajedničko rešenje za taj problem. Tako je. Jer rešenje uvek postoje. Tako je. Uvek postoje. Samo da se ispriča nekom ko te stvarno sluša, on će ti kaže sve ok, proći će, nastavi da se boriš, nemoj da odustaješ, hvala što si joj podelio sa mnom, hvala što si mi uključio u svoj privatni život. I ti ćeš u tom momentu od nekog koja je došla s problemom, da osjećaš taj trenutak zahvalnosti. Znači ti si, aha, s nekim sam podelio svoj život, nekome je saslušao, lakše se diše. Ti si odmah uzeo već pola tereta, bacio ga. Ti si pobedio 60% sebe, još 40% ti ostalo da odlučiš da promeniš nešto, kreneš da radiš nešto, zaljubiš se u proces i pobediš sebe. Znaš kako, teški dan je te nauče da živiš, znači da si živ, da nema teških dana i da nema nečega što te ne iritira, ne bi osjećao ništa. To je. A ovako kad imaš neki problem, kad se nešto dešava, onda znaš da si živ. Tako je. Jer onda dođe onaj trenutak gde ti kažeš sebi, šta sam ja sve prošao. Da. Znaš, a pre toga je bilo, meni je lep život, ja sam navikao na svoju comfort zonu. Inače, ovaj podcast je napravljen da se suzbije comfort zona, svi pokušavamo da izbacimo reč comfort zona, vidjeti dve reči comfort zona.
ja apelujem da se ta reč izbači iz rečnika, jer nije mesto u rečniku. To je najgori skup reči koja postoji u tako srpskom jeziku i u svakom jeziku na svetu. To treba izbaciti. Zašto? To je smišljeno da od čoveka napravi roba. Tako je. Čovek je rob svoje zone komfora. Tako je. I čovek nikad neće upoznati komšinu baštu, tebi komšiju. Tebi kad je lepo, ti si u zoni komfora. Da, nećeš upoznati život, nećeš izaći kroz vrata svoje kuće, jer ti je lepo. Ej, lepo mi je. Meni sad, 2 godine kako sam otvorio studio i meni je bilo mnogo lepo. U kom smislu? Mnogo lepo, adaptirao sam se na studio, adaptirao sam se na tu neku svoju zaradu, adaptirao sam se na broj klijenata i postalo mi je monotono. A šta dalje? Ajmo da proširimo posao. I sad ti si proširio posao, nisi imao novca, sačekali su te neki dugovi. E sad radiš na tome da otplatiš te dugove, i imaš cilj da rešiš taj dug. E sad, kad rešiš taj dug, ti si taj cilj rešio. Da. A šta dalje? Znači, i za posle duga trebaš imati cilj. Mora da postoje cilj. Uvek mora nešto novo. Tako je. Uvek mora nešto novo. I uvek idemo na lestvicu više. Tako je. Ok, sad smo proširili teretanu, ok, ajmo sada da napunimo tu teretanu, da stavimo neke promocije, da stavimo neke akcije, da se napuni ta teretana, e onda kad se napuni ta teretana, onda će još više ljudi čuti za to, pa će još više ljudi hteti da uđu u tu teretanu, nećeš imati prostora, znači morat ćeš opet da proširiš. Da. Idemo sve više, više i više. Jeste. E, to je, meni je cilj da se ja proširim, da proširim svoj posao, da proširim svoj rad sa ljudima, da usavršim sebe još više. Ja i dalje idem na usavršavanje. I dalje se usavršavam. Hoćeš reći da si dalje u procesu? Tako je. Tako. Ceo život si u procesu. Tako je. Ceo život ti traje proces. Tako. I proces je ono što možeš da radiš u svojoj comfort zoni i da ti proces ide loading 0%. Tako je. Ili da svaki dan osviš po 1%, 1,5%, malo. Znaš ono, kad hoćeš da napreduješ, ti radiš neke stvari da bi napredovao. Napredak se ne vidi u jednom momentu. Stagniraš. A u stvari ti postaješ sve bolji i bolji i na kraju, posle određenog vremena, op, vidi se napredak. Tako je. E, tako ti ide i unazad. Znači, kad padaš, kad nemaš ciljeve i sve, u početku se taj pad ne vidi. Da. Jer je jako mali. Kao i kad rasteš. Rast se ne vidi. Tako je. Padaš, ne vidiš, op, odjednom se nađeš na dnu. Tako ti sa rastom. Znači, proces svaki dan, pomalo, i vidjet ćeš promenu kroz neko vreme. 3 meseca, 6 meseci, godinu dana. Bio si prisutan, izvinite što prekidam, bio si prisutan kad smo pričali o trčanju, kad sam pričao o tome kako ne umem da stanem. Dao si sad dobar deo, mislim da mogu da se nadovežem na to, kad je naš dragi prijatelj Bađa, koga ovim putem veliki pozdravim. Bađo, veliki si, jedan si. Pozdrav, Bađo. Kad mi je rekao, trčanje ti je kao strela, brate. Što je više zatežeš, to ćeš dalje da odeš. Znači, u životu, tako i u procesu i svuda, moraš naučiš da nekad, ja to još uvek učim, ja to ne znam, još uvek učim da zaustavim sebe i da odem korak nazad, jer ja ne umem da odustanem, ja ću da teram napred. Nekad je bolje otići korak nazad. Upravo. Da bi otišao korak napred. Upravo, i mnogo mi se svidelo kako je to rekao i to je sad urezano u mom sećanju zauvek. Znači, ja sad kad budem došao ponovo u tu situaciju gde ja neću da odustanem, se borim, razmislim da li je vredno te borbe i okej da nekad uzmeš korak unazad. Zašto? Jer kako kaže strela, što je više zatežeš, dalje ćeš da odleti. Tako da ljudi, slobodno nekad kad vidite u životu situacije gde je teško, gde deluje kao da idete korak dva unazad, slobodno. I korak unazad je progres, jer nije svaki progres gore. Okej je i kad malo stagniraš, kad sabiraš neke utiske, znaš, i onda se sabereš, odvojiš jedan dan, danas ću da sedim, da razmislim o sebi, o svojim ciljevima, o svojim postupcima, da vidim možda gde ja grešim, da nađem, da izvučem nešto iz toga, i onda kreneš opet. Tako je. Okej je i stagnirati neko vreme. Tako je. Ali nikad nemoj da staneš. Da, slažem se, to je ta trenutak da ljudi prosto odluče da li žele da se bore do kraja svog života, da se zaljube u proces, da to traje dugo, jer ti kad se zavoliš, zavoliš se.
I ti kad zavoliš sebe, onda voliš ono što radiš. Da bi voleo ono što radiš, moraš da voliš sebe, jer ako ne postoji ljubav prema sebi, ti onda plutaš, vegetiraš. I to je ona situacija gde prosto, eto, jednostavno izgubljen si u tom vremenu i prostoru, ti postojiš, tvoje ime postoji, ali ne postojiš. Ako me razumeš. Tako. Tako je. Ja se izvinjam, ovo je preukusno. Samo ti okosi grlo. Da, okosim grlo. Slušaj, moram ti priznam. Samo ti okosi grlo. E, vrhunsko je biće. Brate, dobro. Preukusno je. Stvarno, no. Proteini.si, ljudi, hvala vam što ste podržali ovaj projekat. Hvala na poklon paketima koje ste dali za moje goste. Hvala od srca, vi ste mi prvi sponsor, se nikad ne zaboravlja. Tako da ovim putem želim svima da kažem da ja koristim lično vaše proizvode. Njihov protein je, ako nije jedan od boljih, iskreno. Svako koristi svoje preference, svako voli ono što voli, ali pića, recovery, čak i za trening u teretani. Uf, znači odrade me, ali ne sme to mnogo, naravno, struje krv, peku vene, boli sve. Ja nisam jedan od onih gasera koji dođe. Ja tu volim da probam, kad osjećam da imam mnogo tenzije u sebi, mnogo energije, mnogo snage, onda zveknem jedan pre-workout, dođem u teretanu i majko rođena što izađe iz mene, sve dođem kući, kao da me neko znači kao da me neko iskvasio celog. Znaš, jel piješ to, jel koristiš išta od toga, ne? Pa koristim suplementaciju i da. Želim da se dotaknem te teme. Koliko je zapravo bitna suplementacija u zdravom životu, imunosistem, borba protiv ovih korona, virusa i svega što je okolo. Jer evo daću ti čist primjer. Ja sam neko ko kad god je bio bolestan. Moja devojka zna, ljudi koji me znaju, znaju. Ja završim u krevetu 7 do 10 dana. Svaki put. Temperature, borba, slinavost. Znači ja ne ustem, mene polomi virus. Zašto? Ja sam bio mnogo debeo, mnogo veliki procenat masti. Znači, moje telo ne brani. Ono jedva brani. Polako. Kad sam krenuo da treniram pre 4 meseca, imao sam koronu pre 2 nedlje. Znači, pre 2 nedlje, neljudana pre 3 baliona. Ja sam ponedljak imao temperaturu, utorak nisam imao temperaturu, u sredu sam bio mnogo bolji, u četvrtak sam bio još bolji, u petak sam rekao doktorki, ja sutra idem na Taru da trčim 3 balion. Ona mi rekla, jel moraš? Moram. Ja sam rekao, moram. Moram. Ona kaže, dobro, nisi mali, znaš kako to može utjecati na tvoje zdravlje. Ja sam rekao, doktorka, ja se osjećam fenomenalno. Zato što 4 meseca ja sam primjenjivao suplemente. Ustanem ujutro, popijem čašu vode, iscedim limun, malo dođem sebi, uzem doručkom nešto, smutim nešto, napravim shake, koristio sam Herbalife jedno vreme i ti to znaš. Inače, Herbalife, ljudi kažu svašta o njima, ostavit ću to kao temu koja lebdi u vazduhu, svako ima svoje mišljenje, neću ni na koga da utičem, neko voli njihove preparate, neko ne voli njihove preparate i to je okej. Svako ima svoje pravo izbora. Tako je, naravno. Smutim shake sebi, popijem čaj neki za sagorevanje, malo za ubrzavanje metabolizma, odem u teretanu, istreniram kao životinja poslednja, jer ja ne umem da se dajem malo, ja dam celo srce, pa šta bude. Istrčim posle toga malo na traci, 2 km, 3 km, u početku kilometar, 2 i to je bilo, kad mi je neko rekao, trčat ćeš 10 kroz par meseci, ja sam rekao, važi. Evo, Kragujački maraton, polumaraton, polumaraton, 10,5 km iza mene pre nedlju dana. E, to je ono, brate, što smo pričali, korak po korak. Korak po korak. Da je tebi neko rekao za pre 3 meseca da ćeš ti trčati 10 km i da ćeš ga istrčati ovako. Brate, nema šansi. Ja, nema šansi. Sjećam se kad mi trener rekao prvi dan, istrči kilometar na maks da vidim kao, da vidim koliko možeš. Da. Ja trčim kilometar 5, 15, 185 puls. Duša ti otpada. Stoga je duša, ja sam video rođenog oca na nebu i rekao, tata, vidi me, stižem za 2 minuta, umirem, gotovo, Bože me oprosti, šta priča. Učeš ko traktor, Bog te. Da. Rasteš se s dušom. Jeste. To je to. Ja sad, koji trčim 10 km, završim za sat vremena, ne umorim se. Tako je. Ne umorim se. To je taj trening, korak po korak. Ne umorim se. Malo po malo, te male stvari svaki dan davaju velike rezultate. Tako je. To je ono što pokušavam, jeste, bravo. I to je ono što će dobar trener uvijek ti kaže. Da. Dođi, vidim energiju u tebi, znam energiju u tebi. Da. Prošao sam ja kroz istu energiju. Ali ta ista energija koju ti danas imaš i motivacija, može ovako da nestane. Tako. Jer i sunce sija dok ne eksplodira. A svako sunce ima potencijal da eksplodira i pukne. Supernova, klasično. Tako i ti. Svaki trener, mislim da je razlika između dobrog trenera i lošeg trenera, onaj koji ume da prepozna tu energiju i da dozira. Dozira svom klijentu, da mu ne da da sagori tu energiju sebi, jer kad je sagori, on će odustati od sebe, od svojih ciljeva. Da ga dozira pomalo. Danas ispusti ovoliko, pa sad čekamo da mu se akumulira energija, pa mu otvori još jednu diznu, pa ajde sad pomeri još malo granice. Znaš, ja sam neko ko mnogo voli anime. Si nekak gledao anime? Kako? Anime. Japanski crtači, Naruto, nisam. Goku, Dragon Ball. Gokua jesam. Napusti me si za malo. Gokua jesam. Nemoj mi to. Zašto je Goku najjači na svetu? Gokua, Krilina i ovde, jesam. Zašto je Goku najjači na svetu? Ne postoji prepreka pred njim.
za koju nije otišao i trenirao mesecima, godinama, da bi je pobedio. Koliko nikad ne dođe, ja sam najčešće prebijem te sve. Koliko je x puta naišao na stenu ispred sebe, na nekog koga ne može da pobedi. Tako je. Ono da i trenira. Ono da i trenira, nema ga. Nema život, nema ništa, ono da i trenira. Znači, posveti se. Šta te to uči se? Posvetiš procesu. Ali on se vrati nikad jači i prelomi sve pred sobom. Pa naiđe na novu prepreku, pa opet se vrati i trenira. Razumeš? Ali on vidi, on pored te prepreke, on ne vidi prepreku, on vidi cilj. Bravo, bravo. Ja i to propagiram. Mene na Instagram stranici piše, fokusira na cilj, ne na prepreke. Ti ako stoji ispred tebe prepreka, tako je. Tamo ti je cilj. Ti ako ne vidiš cilj, a vidiš samo prepreku, ti tu prepreku nećeš savladati. Tako je, tako je. 100% Ali ako vidiš cilj, ti ćeš je pojesti. I ne nju, i svaku narodnu koja dođe iza nje. Poješćeš je kao čokoladu bez šećera. Sam izda postoji čokolada bez šećera i da je dostupna za 100 dinara, 150-200. Uđem u Maxi, nađem neke... Svi bijeli, brate. Da, da, guilty free čokolada. Zamisli, guilty free čokolada. Ja kao čitam sastojke, nema šećera, ali ima kao stevije za slađevače. Da. Ajde, kupim da probam čokoladu. Kao, nije slatka. Ja žvaćem, brate, ne bi verao fenomen u glavi koji se dešava. Meni mozak zna da jede čokoladu. Ja osjećam šećer u ustima, nema ga. Da. Dam devojci da probaju, ovo slatko, kaže, no, gorko, osjeća se kakao, 75% kakao. Ubija. A nije slatko uopšte. Ali nisi jeo čokoladu 2 meseca i staviš je usta i tebi je slatko i lepo je. Ti i da si pojeo nešto slano, tebi bi bilo slatko, zašto ti mozak tako registruje? E, upravo. Tebi se jede slatko i ti bilo šta da si pojeo, upravo. Tebi bi bilo slatko. I taj craving koji se stvara za šećerom, tako. Ja želim, ta želja za šećerom, to se javlja. Kad izbaci šećer, šećer je bolest. Pa, droga, obična droga. Šećer ti izaziva zavisnost kao i ostale droge. Droga klasična. I kad se skineš sa šećera, ti nemaš energije. Tebi tri ovako... Bela, tri bela zla, šećer, brašno, so. Tako je. Tri bela smrt, bele kuge, tako je, da. Šećer ti izaziva one padove energije. Ti kad pojedeš sa šećer, ti si trenutno srećan. Ti si udario sebi fiks. O, lepo mi je. I onda 15 minuta kasnije, osjećam se kao žena u PMS-u. Veliki pozdrav svim damama. Vi živite s tim svakog dana, vi znate koliko je teško, ali i mi muškarci imamo PMS. Besan si što si pojeo. Šećer. A na šta je to? Da. Trenutno zadovoljstvo. Znači, odložimo trenutno zadovoljstvo. Tako je. Da bi došao do nekog uspeha. Da bi došao do nekog svog rezultata, do svog cilja ostavi. Koji si zacrtao. Jeste. Znači, nagradit ćeš se. Kad dođeš do cilja, onda se nagradi. Jeste. Kad ostvariš cilj, onda se nagradi. Ali nagradi se trenutnim jednim zadovoljstvom, jer si uspeo sebe, čisto tako da bi mozak odregistrao, dobio sam neku vrstu naša priznanja. Daj sebi nagradu. Jeste. Za svaki izazov, posle svakog izazova svog, daj sebi nagradu. Jeste. Šta ćeš, okej, jede mi se sladoled, poješ ću sladoled. O, tako je. Tako je. Ja znam da ću da ga sutra od griže savesti u teretani izbacim na sve dizne koje imam. Tako je. Ali tu je razlika u mindsetu. Ali, znači, nađeš cilj, okej, imam taj cilj za to i to vreme. Tako je. Ostvario sam ga. Ok, super, nagradit ću se danas, sutra idemo i ovo na novo. Tako je. Martine, u Vrbasu, pretpostavljam, ima dosta mladih. Je. Koliko ljudi ti je prišlo, pisalo, na ulici ti reklo nešto, vezano za trke, vezano za OCR trke? Svakodnevno ja dobijam poruke, podrške od ljudi koji to prate, koji me prate već dosta dugo i koji me znaju kakav sam pre bio, a kakav sam sad. Tako je. Znači, šta ti kažu? Hoću ja, kako ja da krenem? Šta ja da radim? Brate, svaka čast kako izdržavaš sve ono. E, i šta im ti... Odakle ti više volje? Bravo. Odakle ti više volje? Bravo. I ajde umesto hvala da im odgovorim na poruku hvala brate, tek smo počeli, hvala brate, kidamo jako. Koji savet bi im dao? Hoću da čujem sad iz tvojeg srca koji je savet za sve te ljude koji su ti pisali svakodnevno i dalje ti pišu kako da i oni dođu tu gde si ti. Pa ne znam da li bi mogli da dođu tu gde sam ja. Ali da naprave neku svoju promenu, da budu bolji od sebe nego što sad jesu. Znači, da budu bolji danas nego, da budu bolji danas nego juče. Znači, ali opet moraju imati neki svoj cilj. Dobro. Moraju imati volju, dobro. Moraju imati disciplinu. Mm-hmm. Jer ti nećeš imati volje svaki dan, ti nećeš imati motivaciju svaki dan. A šta pravi razliku? Ta disciplina pravi razliku. Znači, disciplina te, motivacija te pokreće. Dobro. A disciplina te dovodi do onoga šta želiš. Da. Da. Znači, disciplina će te dovesti do cilja. Kako da oforme disciplinu? Teško pitanje.
Slušaj, ajde ovako, izvini. No excuse. Znači, nema izgovora. Tako je, brate. Prigrli sad svu bol koju imaš u sebi. Sjeti se svih situacija kroz koje si prošao i 100 puta rekao sebi, zašto ja ovo radim sebi? Ja mrzim i sebe i druge i sve, što će mi ovo u životu? E, a onda proguraš taj moment i dođeš do trenutka, bravo bre, bravo bre. Najveći, najbolji i najlepši osjećaj je na kraju. Tako je. Kad ostvariš ono, ako ti je teško u paklu, zašto bi ostao u tom paklu? Prođi ga. Prođi ga. Prođi ga. Prođi ga. Ako ti je teško u paklu, prođi ga. Tako je. I svi prolaze kroz taj paklu. Zašto bi ostao u tom paklu? Da bi došao jer do neke discipline. Posle osjećaj najbolji. Da, da, da. Posle osjećaj najbolji. Da. Milion puta ustanem, ne treniram mi se. Mm-hmm. Milion puta mi se ostaje u krevetu, ne izlazi mi se iz kuće. I šta uradiš? Ali setim se zašto. Setim se da je to moj život i da ja to želim. Setim se zašto. Ljudi, slušaj ovu rečenicu, molim mora, te. Moraš da znaš zašto. A svi imamo neko svoje zašto. Ja nemam reči, brate. To. Ja nemam reči, brate. Setim znači, se zašto. Moraš da imaš zašto. Ako nešto radiš, moraš da imaš zašto to radiš. Da. Martine, sad si me malo uvuku u neku emotivnu nestabilnost, jer moje zašto je proizišlo iz trenutka baš nekog teškog životnog naš stanja i mozga i sve. I ja mnogo dugo nisam razmišljao zašto. Mnogo dugo mi nije to palo na pamet i ništa i sve. I onda je došao taj neki trenutak. Ja nisam se setio zašto, ja sam video šta želim. I onda su par dana prošli, ja sam rekao ja to želim. Ja to želim, ja to želim. I na tom putu ka toj želji, ja se nikad nisam osvrnuo i setio se zašto. Ali sam uvek gledao gore u nebu i rekao, samo me gledaj. Samo me gledaj. Tako da možda to moje zašto je možda i delom da postanem najbolja verzija sebe kako bi onaj gore ko gleda i rekao, bravo sine, sam ponosan na tebe. Ovim putem želim da pozdravim svoju majku koja je živa i dalje, slobodno nekad reci sinu da si ponosna na njega, da ga voliš i tako te neke priče, šalim se naravno, ja moju majku volim najviše na svetu, ali slobodno nekad reci da si ponosna na mene, evo vidiš da guramo, vidiš da se borimo, nemoj da čekaš, reci, moje srce će da prihvati to rado. Tako je. Rado. Znači majka mi se zove Rado. Da. Moje srce će da prihvati rado. Tako da seti se zašto, mnogo bitno da ljudi u životu shvate. To je jako bitno kod svakog posla i kod svake promene. Sjeti se zašto si krenuo u nešto. Tako je. A onaj trenutak kad naiđeš na prvu barijeru, sjeti se da postoji cilj iza svega toga, da ćeš da je progutaš. Jer zašto? Iza svake barijere, opet zašto? Iza svake barijere imaš barijeru. Tako I je. Barijera ima barijeru. Tako je. Ti ne znaš rešenje. Pričao sam sa Sanjom o ovome u prošloj epizodi, ako se sećate puta kroz šumu, ako ne vidiš izlazi šume, napravi korak sledeći. Ili vidiš sledeći korak? Vidiš ga, napravi ga. Još jedan. Ti ćeš izaći iz šume, samo je pitanje vremena. Tako da, mnogo je bitno se fokusiraš na svoj cilj, da se držiš svog cilja. I što si bliži svom cilju, da napraviš novi cilj. Uvek moraš imati nove ideje, nove ciljeve. Cilj. Tako je. Jer u svakom poslu moraš biti kreativan. Mm-hmm. I da će doći neko ko je kreativniji od tebe i poješ će te. Tako je. I u svakom biznisu moraš još. Moraš uvek tražiti neke novine. Da. I onda ljudi pitaju dokle. Dok ne pukneš. A nećeš pući nikada jer si sve jači i jači. Znaš, dok ne pukneš. Znači nove ideje, sve. A nećeš pući nikada jer ti, evo, kažu ti sve si jači i jači. Nećemo pući nikada, idemo to. Nikada. Mislim da je svima konačni cilj da napuste ovu planetu, da kažu jednoga dana, to jest da neko kaže jednog dana. E, se sećaš ti Martina koji je nekad pre 10 godina došao, pre 20 godina pričao, Martin je to pričao pre 50 godina, Marko je to radio pre 100 godina. Pa zamisli da se tebe neko seti kad umreš, a da nije bliža porodica. Ja mislim da si ti upisan u vreme i prostor. Zapisano je u vremenu. Tako je. Ali ne kakva je to ljubav bila, nego kakva je to muka bila, kakav je to snagator bio, kakav je to čovjek bio. E, ali vidiš, svi na kraju idemo na isto mesto. E sad, pričat će se da li je bio dobar ili loš čovjek. A ja želim da se priča da sam bio dobar čovjek. Ja želim da se priča da je bio čovjek, da sam bio čovjek. Da. Kakav sam, neću sve biti isti. Neki će reći bio dobar, neki će mi reći bio loš, ali želim da kažu da sam bio čovjek. Da. Jer mnogi danas nisu čovjek. Da.
Tako da mislim da je to nešto što čemu svi to težimo. Martine, ja bih za, da kažem, neki kraj, neki posljednji segment da te pitam šta je to što tebe razlikuje od ostalih i gde si pronašao tu motivaciju. Samo hoću da mi onako daš i kažeš ja sam Martin, mene razlikuje to i to i to i ljudi koji slušaju možda pronađu to isto nešto u sebi ili nešto u svom okruženju. Znači šta je ta neka prekretnica bila u tvom životu koja ti je rekla nikad više? Nikad više. Pa jednostavno nisam želeo takav život kakav sam vodio pre ovoga. Kakav je to život bio ukratko? To je bio život, izlasci, alkohol, energetska pića, spavanje preko dana. Bukvalno sam bio ono, bio sam u takvom društvu koje je živelo samo za izlaske. Ja da sam nastavio tim putem i da sam nastavio, ja bi sad imao jedno 200 kila sigurno. I možda bi me onaj COVID od 2020. Vjerojatno pregazio tada, ali na vreme sam shvatio da ne želim to. Kao što znamo šta želimo, tako isto bitno da znamo šta ne želimo. Tako je. U životu. To je malo teže, zato što ljudi često ne mogu da imaju jedno i drugo. Znaš kako žene ne znaju šta hoće, ali ne znaju tačno šta neće. Šta neće. Mi muškarci smo, mi smo na pola dve stolice, mi sedimo na dve stolice. Da. Mi i znamo delimično šta nećemo, ali i znamo šta hoćemo, šta ali hoćemo. Nismo sigurni 100%. To. I onda je tu velika, velika borba u sebi da čovjek odluči u jednom trenutku kao, aha, ja hoću da budem lep, ali mi Bog nije dao lepotu. To. Dobro, bit ću zgodan, ali sam trenutno debel. I za sve imamo neko, ali imamo ali izgovor. Kako da se pobedi taj izgovor? Jednostavno, doneseš odluku i kreneš. Kako? Doneseš odluku, presečeš. Misliš da mora debeo, drastično? Jesam debeo, jesam. Hoću da budem mršav, hoću. Ok, istog trenutka krećemo u proces. Nema sutra. I tvoje zašto? Tvoje zašto je da želiš da budeš mršav. Da želiš da izgubiš kilograme. Da želiš da se više nikad ti kilogrami ne pojave. E, ja imam tu sliku ispred sebe da ja ne želim da budem ono što sam bio pre šest godina. Tako je, pre šest godina, već pre šest godina. Wow, 2017. sam krenuo u taj proces i pre šest godina, tačno u aprilu, april mesec posle Uskrsa, ja sam krenuo u taj proces. Da. Tačno se sećam, znači dan posle Uskrsa ja sam krenuo u taj proces i ja sam rekao sebi do tog stadijuma više se nikad neću dovesti. Tako. Nikad. I to nije samo fizička promjena, to je promjena u glavi. U glavi, tako je, od nje sve kreće. Jer nije lako skinuti 40-45 kilograma, to nije lako. Nije ni 5 lako skinuti. To nije samo fizička promjena, to je i psihička. Tako je, tako je, tako je. Ali opet i u tom procesu upoznaješ neke ljude iz tog sveta i počneš da se družiš sa tim ljudima i dobijaš savete od njih koji su bolji od tebe. Tako da i ti ljudi su mi sada kolege. Da. A krenuo sam kao možda kao klijent i kao osoba koja nije, imala je samo za cilj da smrša i ništa više. E poslije mi se javila ideja za teretanu i za pomaganje drugim ljudima. Odlično, vidiš. Da je neko pre šest godina pričao Martinu, Martine, za šest godina ćeš raditi ono što voliš, praviti od toga neki svoj biznis, pomagati drugima, biti inspiracija svom gradu i svoje zajednici. Šta bi mu rekao? Imate li onaj pip? Da. Da. Rekao bi mu da je budala. Da. Tako je, tako je. Zato što je to činjenično stanje. Sada da neko meni dođe za 10 godina i da mi kaže. Da mi je neko rekao da ću držim teretanu pre 6 godina, ja bih mu rekao držati iz budala. Tako je. Ja da mogu da se vratim na onog Marka koji ima 21 godinu i da mu dam savjet, ja bih mu rekao ne prestaj nikada treniraš. Bićeš mi zahvalan za 10 godina. Molim te, ne prestaj da treniraš. Molim te, ne pij kokolu. Koliko sam puta rekao jao da ti je ova volja bila sa 18 godina. Ne može. Ali ne može. Znaš koja je razlika? Mislim, to je ona priča. Razlika među pameti i mudrosti. Šta bi bilo kad bi bilo? Da, škole, život, sve ti to da pamet. Tako je. Samo godine mogu da ti daju mudrost. Tako je. I onda kad upoznaš neko ko je mudar, a mlad, ti začudiš kakav je on zemaljac, brate. Učiš na svojim nekim greškama. Da. Učiš, naučiš. Zato čovjek koji ima 60 godina može ti kaže stvari koje ni jedan naškolovani čovjek ne može ti kaže. Tako je. Jer je on mudar. Tako da uvek ista priča. Bilo bi lepo kad bi mi ljudi izmislili neku vremensku kapsulu. Naravno. I poslali je sebi, i ja čitam, poslao Nikolić Marko, rekao, ne prestaj da treniraš, ubiću te. Ok.
Ali to ne, znaš, to nije realnost. Realnost je da čovjek mora da prođe svoju Sodomu i Gomoru. Mora da prođe da bi jednog dana sve. Naučio šta želi. Mora da prođe kroz neke stvari. Da bi video šta je i kakav je, i gde ide. I... Znači, moraš da prođeš kroz neke stvari. Tako je, slažem se, slažem se. Martine, hvala ti. Hvala ti što nas došao, još si bio moj gost. Pozvao. Hvala ti što si podelio s nama tvoju priču. Nadam se da će naši slušalci uživati. Ljudi, još nam ostavite komentar ispod slobodno. Kad ćete u podcast kod mene? Vraćamo se na tu priču. Da, šalim vas. Ostavite slobodno komentar ispod da li vam se svidio podcast, šta biste promenili, šta ne biste promenili, neke teme za razgovor. Naravno, ostavite follow na kanalu jer od toga sve zavisi. Naravno, ne zavisi ništa od toga, ali bilo bi lepo. Podelite s nekim priču i vidimo se sljedećeg petka u novoj emisiji sa novim gostima. Do tada uživajte, budite zdravi, radite na sebi i volite sebe. Hvala puno.